É Vegas Cop, Vegas Vai. Vegas Cop. Muito Vegas Vai. Odi dva komada. To se nauči po mreži. Golmanče, kde pođe, pa stade, pa pođe, pa stade. Da, kuće, pa pođe. Da, gole, dobro, dobro, dobro. Ma je, on, kom čim ga nije digo gotovo. Čim ga nije digo gotovo, ne znam, nema. Prečo li? Šare ne ima ništa. Dve šanse, dva ne, metro. Ovo klipu sam da se zove na gleda. Nije. Ovo kad mi pada na glavu, da li vidimo tu dom dara gleda? Ajde, to peče jedna se